Da, to je bila situacija kad sam ja imao 12 godina i bila je ta situacija da više nisam trebao biti jedinac jer je majka zatrudnila. I tu se povela u našoj familiji nekakav razgovor oko tome sad šta će se s tim desiti. Ne? I zapravo su roditelji nešto... Zapravo su oni mene pitali šta ja mislim o toj cijeloj situaciji. Ne? A ja sam imao jedno zapravo zamršeno mišljenje o toj situaciji. Nisam znao šta da mislim. Ja sam recimo do tog trenutka stalno njih pitao zašto ja nemam jedini u kvartu brata ili sestru. Međutim, kad se to dogodilo, meni to nekako nije pasalo, ajmo reći. I to je iz današnje perspektive jako glupog razloga da mi se činilo da sam ja sad prevelik da imam neku malu brata ili sestru i da će me svi zafrkavati oko toga i to mi recimo nije pasalo. Ne? I moji su se roditelji jako nekako držali do mog stava oko toga i mišljenja. I onda su me pitali šta ja mislim o tome da ću dobiti brata ili sestru. I ja sam rekao nešto da mi to baš je malo čudno i sve to. Uglavnom, volio sam, otac me pozvao na jedan razgovor u kojem je on meni objasnio na neki način zašto ne bi bilo dobro da ja imam brata i sestru i zašto bi bilo dobro da ja kažem mami da ona abortira, a ona će me sigurno poslušati. Ne? I nakon toga sam ja to rekao mami. Onda sam s njom vodio isto razgovor zašto ona misli da ne bi to trebao ja tako misliti i sve. Uglavnom, to je definitivno jedna situacija. Ja sam u tom nekom razgovoru njima rekao da što se mene tiče da ja ne bi baš htio imati brata ili sestru i mama je nakon toga abortirala. A to pričam zato mi je palo na pamet što sam ja, iako tad mali, ali kužio u nekom smislu da je istinska i nekakva normalna odluka tada budem jako sretan oko cijele te situacije. Ali sam se ja iz ne znam kojih razloga, tu sam se osjećao kao da sam na nekom rubu. Ne? I s ovim što sam ja napravio, definitivno mislim da sam u toj situaciji, u jednoj strašno bitnoj situaciji koja mi je sigurno promijenila život dalje, kad sam bio na tom rubu se povukao. Povukao se i od istine i od hrabrosti u nekakve onake druge stvari za koje mi nije baš drago, naravno. Pa ja mislim da jesam, ako ne skroz, onda barem u dobroj mjeri. Ja sam se poslije nekoliko, recimo 10 godina poslije toga, me ta stvar zapravo počela više kopkat, pa sam onda uložio nekih par godina u nekakvom radu gdje sam se trudio oprostiti što sebi, što roditeljima kojima sam isto zapravo jako zamjerao, što su svalili tu vrstu odgovornosti na mene od 12 godina, ne? Tako da sam ja i njima dosta zamjerio, ne samo sebi. Ali vjerujem da sam manje više to prostio i njima i sebi. No. Ne vjerujem da bi mogao uopće o tome progovoriti da nisam.